Nalazimo se na Terazijama gde se održao 26. Beogradski maraton. Mini muzička akademija je imala nastup, naravno povod je bio humanitarnog karaktera. Mini muzička akademija je scenu ulepšala svojim pesmama i naravno nekim plesačkim nastupom. Tako je, inače poruku podrške deci obolele od retkih bolesti šalju uz pesmu Osmeh i lepu atmosferu. Pogledajte prilog. Sportisti, rekreativci i publika uživali su u nastupu profesionalnih članova Mini muzičke akademije na 26. Beogradskom maratonu. Mini muzička akademija je jedinstvena škola pevanja za pop, soul i R&B muziku. Učestvuje u raznim manifestacijama koje organizuje grad Beograd, kao što je bio Beogradski maraton i u raznim humanitarnim akcijama. Beogradski maraton i nastup Mini muzičke akademije imao je posebnu notu. Uz muziku, ples i osmeh poslali su poruku podrške deci obolelih od retkih bolesti. Pored mene se nalazi Nemanja. Zdravo, Nemanja. Ćao. Pošto si ti bio ovde fotograf, reci mi kako je tebi izgledao nastup Mini muzičke akademije? Deca su odlična, imaju potencijala, nadam se da će samo napredovati i sve najbolje želim. Da li si nekada učestvovao na Beogradskom maratonu i da li si sada učestvovao u Beogradskom maratonu? Sada nisam, ali pre par godina jesam, trčao sam polomaraton i trku zadovoljstva. Sa nama je i učesnica ovogodišnjeg Beogradskog maratona, Biljana. Dobar dan. Dobar dan. Recite mi, je li ovo vaše prvo učešće na Beogradskom maratonu? Ne, nije. Ovo je treći polumaraton, prošle godine sam trčala maraton. Svaka čast. Recite mi koliko ste se dugo pripremali za ovaj maraton? Pa mesec i po dana. Koju poruku šaljete ljudima kako bi ih motivisali da se što više ljudi uključi u ovakve humanitarne akcije? Verujte u ljubav, verujte u dobro i dobro će vam se vratiti i treba što više da bude sloge i razuma da bi ljudi reagovali, da budu na ovakvoj jednoj manifestaciji, a pogotovo da ostane sve ovo mladima kao što ste vi, koji ste ponos ovoga grada i nas kao roditelji. Gledali ste takođe i nastup Mini muzičke akademije. Šta mislite o Mini muzičkoj akademiji? Savršenstvo, to je nešto fantastično, toliko mladih, toliko lepih glasova, verujte u sebe i verovatno ćete i uspeti.